Marko Janjušević Janjoš, učesnik Elite, krajem prošle godine izašao iz realitija zbog velike porodične tragedije koja ga je zadesila. Danas je za njega stiglo posebno iznenađenje, a reakcija njegove devojke Anelije Ahmić ga je neprijatno iznenadila. Markov jako dobar prijatelj iz realitija Uroš Stanić tražio je poseban zadatak i nagradu kako bi ga raspoložio. Uroš se pobrinuo da Janjošu donese psa koga će već dugo želi, malog Jack Russella. Kada je pas stigao na imanje, Marko nije mogao da sakrije emocije i oduševljenje. Zabeleženo je da je Janjoš od sreće skočio iz kreveta, pošto ga je ugledao. O, gde si, Jackie? Kaka mi je, gledaj kaka mi je. Ovaj će biti zverka ozbiljna. Već vidim, kakva glava, kunem ti se. A jao, Bože, dragi, gledaj ga kakav je. Majko moja draga, ti ćeš biti moja jaka, rekao je Janjoš sa oduševljenjem. Janjoševa devojka Anelija Ahmić odmah je potom došla da vidi psa, a nije sakrila svoje iskreno mišljenje. Joj, što je ružan, rekla je Aneli. Šta, drži je, gde je ružna? Polako s njom. Malo je uzmi, pomazi i ostavi. Ozbiljno ti kažem, rekao je Janjoš. Šta ti je, pitala ga je Aneli. Ma sad kad bi ga svi mazili, rekao je Janjoš nekom čega joj je rekao da želi da ostane sam.